Ovaj video je namenjen ženskoj publici, tako da, drage žene, drage devojke, spremite kafu svoju i spremite sebi vodu da krenemo. Ako ste kliknuli na ovaj video, to znači da ta osoba nije za vas. Čestitam, nije za vas. Dakle, ako se pitate da li neka osoba za vas, nije za vas. Nije za vas. Tačka. Nije za vas. Ako se pitate da li ta osoba mene voli, poštuje, da li ta osoba je spremna da uradi svašta nešto tu za mene, da li je ta osoba 100% moja osoba, nije. Čim se pitate, znači da nije. Čestitke. Čestitke. Sad znate da ta osoba nije za vas. Hajde da pređemo na video. Dobrodošli. Dobrodošli na moj novi video i dobrodošli na moj kanal ako ste po prvi put na kanalu. Danas je rođendanska nedelja. Danas je rođendanska nedelja. Danas imam kaficu Happy Birthday to you. Dakle, meni je rođendan puni 25 godina, tako da ovo je moralo onako u stilu da se zaista proslavi i da se napravi ovakav video. Tako da, hajde da nastavimo mi na naš video. Uzmite svoju kaficu i da nastavimo odmah da nastavimo. Desila se jedna jako predivna situacija meni, gdje sam ja zaista imala jedan moment plača i jedan moment onako mentalne krize zbog mojih problema, zbog fakulteta naravno, ništa drugo nije u pitanju, logično. I naravno morala sam da pričam sa roditeljima. Moji roditelji su tu priču okrenuli na nešto drugo što mene jede. A to jesu odnosi sa drugim ljudima. I odnosi sa ljudima koji su oko mene. Dakle, bila sam okružena vampirskim energijama, emocionalnim vampirima. I to su moji roditelji itekako videli. I rekli su, svi ljudi koji tebi ne pašu, koji nisu za tebe, otkači ih se. Šta radiš? Šta radiš? To i ja vama želim da kažem. Šta radite sa takvom osobom? Čim ste kliknuli na ovakav video, razmišljate u svojoj glavi šta ja radim sa tom osobom? Zašto sam ja sa tom osobom? Zašto sam ja sa takvom prijateljicom, sa takvim prijateljem? Zašto sam ja u takvom odnosu? Čim vi razmišljate, znači da ste na dobrom putu. Znači da je to jedan korak koji trebate da načnete i da nastavite tim korakom. Dakle, nastavite tim putem i da se otkačite te osobe. Ja znam da je teško. Ja sam imala takve situacije gdje sam morala da napustim. Ja sada pričam to o prijateljskim odnosima, ali možemo vrlo lako primijeniti također i na partnerske odnose. Gdje sam morala da napustim svoje prijateljice od 10+ godina. Zato što se one nisu ponašale onako kako se pravi prijatelj treba ponašati. I ja sam morala da budem ta, jer one nisu bile te koje su prekinule naše prijateljstvo. Ja sam morala da budem ta hrabra osoba koja će prekinuti to. Isto tako i u partnerskim odnosima. Isto tako i u partnerskim odnosima. Vaš partner je pre svega vaš prijatelj. Treba da bude pre svega vaš prijatelj. Ako nije prijatelj, bežite od njega. Partnerski odnosi treba da budu, znači temelj treba da im bude prijateljstvo. Šta je prijateljstvo? Zapitajte se šta je prijateljstvo. Pa prijateljstvo je takav odnos gdje je ta osoba pored mene, uvek tu za mene, uvek kada mi zatreba. I ne samo kada mi zatreba, ona je tu sa mnom, ona je tu
da bude kada se smijem, kada plačem, kada mi nije dan, kada mi je dan, kada sam srećna, kada nisam srećna. Dakle, uvek, prijatelji su tu uvek. Prijateljstvo se gradi. Prijateljstvo se gradi. Isto tako se gradi i partnerski odnos. Ne možete vi da znate osobu za mjesec, 2, 3. Vi možete da znate osobu nakon par godina. Pa čak i nakon par godina što znate, ta osoba se mijenja. Ta osoba se mijenja kao što se prijatelji mijenjaju, kao što se prijateljstva prekidaju. Isto tako se prekidaju partnerski odnosi. Nemojte ostajati u nečemu ako vi nemate benefite od toga, duševno benefite. Ako ta osoba vama ne daje, ako ta osoba tu samo eto tako dođe, sedne na kauč i ne prospori ni 2 rečenice sa vama, šta radite sa takvom osobom? Šta radite sa takvom osobom? Šta će vam takva osoba koja je kao deo namještaja u kući? Šta radite? Šta radite, žene, vi? Šta radite sebi? Šta radite? Zašto ste sa takvim ljudima? Je li on od zlata? Je li on, što se kaže, Brad Pitt, pa i Brad Pitt bi stavio čovjek prst na čelo i zapitao se šta radi. Ne ostajte u takvim odnosima. Teže je ostati nego otići. Zapamtite to. Teže je ostati i biti u takvim odnosima i biti sa takvom osobom. Izvlačiti posljednje atome energije iz sebe da budete sa takvom osobom i trpeti njene hirove, njene loše dane i tako dalje ako tu nema prijateljstva i ljubavi i poštovanja. Teže je trpeti. Ne trpite ništa. Vi niste dužne nikome ništa da trpite. Ni u prijateljskim, ni u partnerskim odnosima, opet ponavljam. Niste dužni ništa da trpite. Zašto biste trpeli neku tamo osobu? Kako vas iritira, kako diše? Zašto trpite to? Zašto? Zašto ostajete? Zašto? Pa da bi se reklo da ja imam nekoga. Ma molim vas. Da bi se reklo da imate nekoga. Zato što smo mi 10 godina... Ljudi se rastaju posle 30 godina. I drugo, uopšte, to što je neko dugi vremenski period sa nekim, uopšte ne znači kvalitet te veze da je odličan. Pa tako kvalitet prijateljstva nije odličan ako traje 10 godina. Ne znači da je dobar sve vrijeme. Ne znači. Šta će narod reći? Šta vas briga? To je vaš život. To je vaš život. Vi živite svoj život. Niko ne živi umjesto vas. Neću ja doći i povući vas za rukav. Povući ću vas u ovom videu. Ali neću ja u realnom životu doći povući vas za rukav i reći šta radite. Šta radite sa sobom. Zašto pristajete da budete okruženi ljudima koji vas ne poštuju, ne pomažu vam u životu, koji vam ne daju ništa od sebe, nikakvu energiju, nikakve benefite. Ne mora to biti materijalno, zato što se ne referišem na materijalno, već na emocionalno i na duševno. Ko dođe i kaže šta ima da se jede, šta je spremila za jelo, za ručak, a ne pita vas kako je vama prošao dan, da li ste dobro taj dan. Možda vas taj dan boli stomak, glava, pa niste uopšte stigla da spremite ništa da se jede. Šta ima da se jede? Bežite od takve osobe. Šta će vam takva osoba? Ako on nije sposoban da napravi sebi da za vas oboje, ako tebi nije dobro, šta će ti takva osoba? Beži od takve osobe. Beži glavom bez obzira. Beži od takve osobe. Prekide. Pa teško je prekinuti. Sve je teško. Teže je ostati nego prekinuti. Zapamtite to. Teže je ostati. Treba vam više energije, živaca, volje,
ludila i svega da ostanete sa takvom osobom nego da odete. Lakše je otići. I drugo, sačuvate sebe i svoj mir i svoje mentalno zdravlje, svoj mozak sačuvate kada niste pored takve osobe. Sada moram da popijem malo kafe. Tako da molim vas, razmišljajte u kakvim ste odnosima, kakvi su ljudi oko vas, kakvim ste ljudima okruženi. To je jako bitno. Partnerski odnosi trebaju da budu partnerski odnosi. Zato se tako i zovu. To treba da vam bude partner u životu. A ne da se kaže, ja imam muža, ja imam verenika, ja imam 10 godina. Pa, to ne znači meni ništa. Ako to nije kvalitetno, zapamtite, to treba bude kvalitet, a ne kvantitet. Dakle, kvalitet da se krije iza tog odnosa, iza tog braka, iza te ljubavi, i tako dalje. Čim se vi pitate za devojčice, čim se vi pitate da li je neko za vas, da li neko vama ukazuje poštovanje, niste sigurni, želite da istražite to, to je okej. To je okej, tako treba. Bolje to da radite. Bolje da istražite da li je on okej, da li je on... Da gledate njegovo ponašanje, da istražujete kako je to ponašanje, da istražujete kroz kakav odnos vi imate sa tom osobom, kroz šta prolazite sa tom osobom. Kroz šta prolazite sa tom osobom? Šta je to? Istražujte šta je to. Bolje da istražujete šta je to i da onda shvatite da to nije to. Pre nego kasnije. Čak vam ljudi nije izgovor ni to. Ja imam decu. Zbog dece. Deci je bolje da ne gledaju roditelji koji se svađaju. Deci je bolje. Jeste trauma da se roditelji razvedu, da se rastanu, ali je veća trauma gledati roditelje koji su disfunkcionalni. Veća je trauma, verujte mi. Veća je trauma. Pa eto, hajde da završim sa ovim videom. Dakle, budite pametni, razmišljajte šta radite, u kakvom ste odnosu sa ljudima. Razmišljajte. Budite pametni. Eto, budite pametni, razmišljajte šta radite. Ovo vam je jedan od tih znakova, kako ste tražile znak, da li treba, šta treba uraditi. Ovo je znak. Evo vam znak. Samo naprijed, samo hrabro i bit će to dobro. Hajde malo da se posvetimo mom rođendanu i happy birthday šoljici. Ovdje je dakle kafica. Uvek morate da pijete kaficu ili čaj, malo da se vratite u život. Moja rođendanska nedelja je zaista rođendanska nedelja. Već par dana slavim rođendan i dalje se osjećam kao da slavim rođendan i kao da mi je svaki dan rođendan, iako ovo već drugi dan posle rođendana, ali nema veze. Treba uživati u životu i to sve više vidim i pored svih problema i pored svega. Evo ja nakon što sam se probudila, odmah mi je sinula ideja, odmah sam krenula u akciju da snimim vama video. Tako da treba zaista raditi onako kako vam duša, šta vam duša kaže, šta vam duša želi, tako trebate da radite. Tako da, eto. Ljubim vas, pa se vidimo u novom videu, srpskom, engleskom, svejedno, gledajte me jedno i drugo, učite engleski. Šalim se, naravno. Vidimo se u sljedećem videu i ljubim vas, budite pametni i razmišljajte šta radite. Vidimo se, ćao!